A večeras je sa nama i Savo Manojlović, predsjednik Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti i jedan od govornika na protestima u Beogradu. U celoj Srbiji mladi odlaze. Roditelji sa svojom decom komuniciraju ili preko telefona, a unuke najčešće prvo ugledaju na desktopu laptopa. U Srbiji tetovirane glavonje marširaju u džipovima bez tablica, upadaju ljudima u kuće i pitaju ih za koga ćete da glasate. U manjim sredinama znam da lokalni moćnik sutradan ima spisak svih učesnika protesta na svome stolu. Koliko ste hrabri ako i pored toga sa 100 gradova u Srbiji koračate i govorite želimo slobodnu Srbiju! Kada sam bio mali, moja majka je organizovala pobunu protiv direktora, koji je maltretirao zaposlene. Iz čiste pakosti je jednom zabranio majci da koristi odmor u vreme školskog raspusta. Ja i brat smo bili mali i išli smo u osnovnu školu. Pitao sam je zašto se svi ne pobune. Rekla mi je da se ljudi plaše. Ali, ako je neko dovoljno hrabar da se pobuni prvi, onda će se probuditi i ostali! Znam da često marširate ovde svakog četvrtka. Možda vam deluje zašto sve to radimo. Međutim, podsjetit ću vas na samo neke stvari. Nikada se u Srbiji ne bi desilo da Jutka podnese ostavku, da vi niste koračali ovde svakog četvrtka. I 100 drugih gradova u Srbiji. Nikada čovek koji je naručio ubistvo novinara, predsjednik opštine Grocka, ne bi podneo ostavku. Nikada ne bi bio uhapšen pre toga. U svim gradovima mi ne koračamo samo za sebe, ne koračamo samo za svoj grad, ali koračamo za dan kada ćemo smeniti sve lokalne kabadahije. Znam da i u ovom gradu vi imate čoveka. Srbija je puna takvih lidera. To nisu lideri, to su ljudi koji kada načičkaju slova stranaka koje su promenili, 3 puta su azbuku obrnuli. Koračamo da padne jedan po jedan lokalni diktator. Koračamo ne samo za nas, koračamo za Mariju Lukić u Brusu, koračamo za Deska iz Rakite, koračamo za reke Stare planine, koračamo za novinara Jovanovića kome su spalili kuću. Svi ti ljudi u Srbiji su jedni od nas, svi ti ljudi su jedni od 5 miliona! Nemojte pomisliti, nemojte ni jednog momenta pomisliti da je bilo koje mesto, da je bilo ko od nas nebitan. 13. aprila svi ćemo se sresti u Beogradu. 13. aprila sistem koji su zasnovali, sistem straha, ne počiva na njima. Oni su od Srbije napravili zatvor, ali mi smo zidovi toga zatvora. I kada se mi sklonimo, sistem počiva na nama i taj sistem će da padne. Onda kada mi ustanemo, vidimo se 13. aprila u Beogradu. Živela slobodna Srbija!